I znaš šta se desilo, imam na kontrolnom crtu i crticu, pa čoveče, zašto će to da nam da, stvarno ne razumem. Da moram baš to da naučim, razliku između crte i crtice. Pa da krenemo onda. Ćao, ti gledaš Sovicu bez puškica, a u današnjoj lekciji radimo pravopis i razliku između crte i crtice. Crta se piše malo duže nego crtica. Crtica je kraća. Crta je znak interpunkcije koji može da zameni zapetu, može da zameni navodnike, može da zameni tačku pre, to jest dve tačke pre nabrajanja i označava relaciju od do, bilo da je to prostorna ili vremenska relacija. Dok je crtica zapravo spojni znak, deli reč na slogove takođe, možemo da podelimo reč na slogove uspravnim crtama ili recimo crticama, takođe između brojeva i reči se piše crtica. Evo sada jednog primjera ovde gde crta menja dve tačke. Ceo dan joj je ispunjen svakodnevnim obavezama, pa sad treba da nabrojimo obaveze. Čitanjem, pisanjem, učenjem, sviranjem. Umesto dve tačke mi smo iskoristili ovde crtu. Kada crta menja zapetu ili zagradu, evo ga primjer. Odredba vremena, osim zavisnom vremenskom rečenicom, može se iskazati i priloškom odredbom. Ovde su nam crte, interpunkcijski znak koji menja zapetu ili zagradu. I treći primer, kada imamo neki zaključak u rečenici, recimo učenje, pisanje domaćih zadataka, vežbanje iz muzike, pa sad zaključujemo, sve su to svakodnevne obaveze. Malo teži sada primjeri gde može da se crta pomeša sa crticom, jeste kada imamo recimo ovako, pruga Beograd-Bar. U ovom primjeru pruga Beograd-Bar ili let New York-Paris, to jest Paris-New York, koristimo crtu. I to kada se kuca ne pišu se beline iza i ispred crte, dok će u primjeru gde su rečenice, kao što smo malo pre navodili, da se pišu zapravo te beline, to jest da se odvajaju, da se odvaja reč od crte. Ovde nećemo odvajati. Isto je u primjeru, recimo, rat koji je trajao od 1941. do 1945. U ovim prostornim i vremenskim relacijama nećemo pisati beline ispred i iza crte i ovde se pišu crte, nikako crtice. Kada imate izraze, recimo izraz idi mi, dođi mi, tu ćemo takođe staviti crtu. Ili recimo pakt, Nemačka, Italija, Japan, takođe su crte, isto bez belina. Ili recimo utakmica Zvezda Partizan, označava neku celinu, piše se crta i nema belina. Primjeri koji se tiču menjanja, to jest kada crta menja navodnike, evo ga primjer. Agi, ne budi tužan, reče Ema dok su se vraćali kući. Ovo imate samo u kucanim tekstovima. Dok pišete, vi ćete koristiti zapravo navodnike. Primer, sve sam naučila, ne vredi, zbunila sam se. Ovde kada imamo neki neočekivani potpuno obrt, sve sam naučila, ali ne vredi, zbunila sam se. Ovde nismo stavili ali, nismo stavili veznik, ali smo zato stavili crtu. Ili recimo kad ja ovako bla bla svašta nešto govorim, bla bla, piše se sa crticom. Ili kada hoćemo da ponašamo neki zvuk iz prirode, recimo lavež pasa, i treba to da se napiše, to će se napisati sa crticom, a. Ili recimo slide show, kada imate reči koje su stranog porekla. Fix ideja, trač partija, free shop, ski staza, sve te reči koje su stranog porekla, mi ćemo zapravo njih da odvojimo, to jest odvojit ćemo crticom našu reč i reč stranog porekla. I recimo ugljen dioksid. Ugljen dioksid iz hemije, dakle pišemo sa crticom. Kada god je u pitanju pravopis,
veoma je važno da znaš da koristiš pravopis knjigu i da se koristiš njim obavezno, ali i ove lekcije treba da poslušaš kao neku vrstu pomoći. Obavezno klikni subscribe i uradi kviz da bi proverio svoje znanje, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Pozdrav!